Je li ovo sve što sam pročitala nešto što može biti deo realnosti ili je negde samo zapravo pisanje u medijima kako bi privuklo pažnju javnosti? Šta vi kažete? Pa to je na neki način i jedno i drugo. Znači, tema je tako zahvalna da uvek privlači pažnju. Znači, od tradicionalnog onog vremena špioniranja, uvek su špioni, špioniranje, neko nas prati, neko nas prisluškuje, ono krčanje u onima starima telefonima. Da, dobro, to znači neko prisluškuje. To je dizalo samopouzdanje nekim ljudima. Znate kako, ako vas niko ne prati, onda... Niste bitni. Niste uopšte bitni. Znači, to krčanje je sjajna stvar bila za mnoge sujete i ego, da se podigne malo na viši nivo i tako dalje. Tako i ova priča Daily Mirrora, prosto to je neka vrsta tabloida i naravno da mu trebaju dobri naslovi i da mu trebaju uzbudljive teme koje će privući veliku pažnju. I sad to je večito i da kažem trenutnoj borbi istok-zapad, Kina je neki dežurni krivac. Sve je to loše što dolazi iz digitalnog sveta ili jedan od dežurnih krivaca, da se tako izrazim. Možemo to razmatrati na dva načina. Jedan je taj sociološki, da kažem kulturološki, a drugi je tehnološki. Znači, u tehnološkom smislu, da, sve to što je Daily Mirror naveo je moguće. Moguće je. Na svim mojim uređajima koje sam navela sada. Da, na svim uređajima koji su, da kažem tako, online. Znači, svi uređaji koji su na mreži mogu biti na određen način predmet i izvor informacije. Uz, da kažem, prethodno možda hakovan uređaj ili prethodno pripremljen. Znači, kad kažem prethodno pripremljen... Tako smo ga kupili i uneli u kuću. Ne, mi smo kupci kupili i uneli u kuću, ali neko ga je pripremio da on bude potencijalno mogući izvor oticanja informacije. Znači, nije novost. Eto, kad pominjemo Daily Mirror i Britaniju, isto tako jedna velika priča je 2018. pokrenuta isto u Velikoj Britaniji, a vezano za vrlo sličnu temu. Radilo se o takozvanim propustima u proizvodnji najvećih svetskih proizvođača čipova. Pronađene su, da kažem, slabe tačke u procesorima najvećih svetskih proizvođača. I to su sve bile, da kažem, potencijalno izvori mogućeg preuzimanja informacija, preuzimanja kontrole nad uređajima i tako dalje. U tom smislu, da, praviti čipove današnje je vrlo težak, kompleksan, komplikovan, složen proces. Naravno da postoje greške, do konačnog proizvoda se dolazi često iz više pokušaja, bez obzira što je to izuzetno dobro organizovan tehnološki proces, bez obzira što se koriste najsavremeniji softverski i hardverski alati. Ali sama kompleksnost čipa, ako vi pravite nešto sa, da kažem, rezolucijom od nekoliko mikrona, kažem rezolucija od nekoliko mikrona, mislim fizičku rezoluciju. Mislim da lejeri, odnosno nivoi slaganja, komponenti u čipu se dešavaju na nivou mikrona. I ako imate milijardu nečega u tako malom prostoru, naravno se dešavaju greške. Te greške mogu da se uoče u toku same proizvodnje, mogu da se uoče tek u eksploataciji uređaja. I u eksploataciji uređaja svi smo čuli da takozvane zakrpe, da proizvođač izbacuje pečeve ili zakrpe, odnosno da se taj problem rešava nekim drugim načinom, uglavnom softverom. Svi veliki svjetski proizvođači softvera, kad god se objavi neki problem sa hardverom, automatski se pokreću, troši se velike pare da se sve to... Da se negde to ipak sanira. Da se to sanira. E sada, evo, spomenula sam u ovoj najavi te nadzorne kamere i interfone da i oni mogu da se koriste kao krtice, po znacima navoda. I evo sada, ako znamo da oni već u sebi imaju i taj hardver i funkcije koje su pripremljene za prikupljanje podataka, je li to onda negde potvrđuje to da zapravo mogu biti zloupotrebljene na takav način? Pa prosto, svi ti nadzorni uređaji, uključujući kamere, interfone, bilo kog tipa, ukoliko su zaista u funkciji neke legalne radnje,
trebalo bi da su zaštićeni, da znamo gde ta informacija odlazi. Eto, uzmemo na primjer sve veći broj kamera u Beogradu koje nadziru saobraćaj. Da samo, ako je to samo saobraćaj, prosto, ako je to nadležnost MUP-a, ako te informacije završavaju i ostaju u MUP-u, to je legalna stvar i to je prosto u korist cele zajednice da se tako završi. Ukoliko sve te informacije dospeju u pogrešne ruke, gde možda se zloupotrebe, pogrešne ruke su i ruke neke druge države. Prosto, ipak su to neke naše lokalne informacije od ne toliko bitnog značaja, ali upotrebljive za mnogo toga, počeo od najbanalnije upotreba je, da kažem, ta u marketičke, u reklamne svrhe. Znači, gde se obilje informacije skupljeno na bilo koji način. I svedoci smo toga od društvenih mreža pa nadalje korišćenje. Informacije se skupljaju i te informacije se prodaju prosto kroz reklamni prostor. Targetira se, moje ponašanje pokazuje... Jel to ne možemo da izbegnemo danas zapravo? Jel postoji mogućnost da to zaobiđemo nekako, da ne budemo tako lake mete? Prvi, najnormalniji, radikalniji naš možemo, isključimo sve to. Dobro, s tim ne možemo, to ne možemo. Drugo je da ne obraćamo previše pažnju. Znači, svi mi, uslovno rečeno, obični ljudi, najvjerojatnije nismo nikada posebna neka tema, posebne neke organizacije i tako dalje. Mi smo koletarana, da kažem, koletaral tog masovnog prikupljanja informacija, čisto kao tržište. Mi smo deo tržišta, onaj aktivni koji troši, informacije koje se prikupljaju, uglavnom završavaju na tom tržištu informacija za reklame i najgore što se nama dešava u toj situaciji da nam, ako smo stariji, dolazi nam reklama za Viagru, ako smo mlađi dolazi nam... Pa ako ste googlali to, onda će to... Pa ne morate ni da dogooglate. A to dođe samo, kao ciljna grupa je... Bilo gde ste ostavili trag da ste nekog uzrasta. Aha, i onda to zapravo dođe kao ciljna grupa. Neki konkretni sadržaj. Prosto, ako vide da ste preko 50... To vam treba. Dobit ćete gomilu reklamnog materijala, između oslog i to. Dobro. I evo sada samo da zaključimo, dakle, ako ja sad imam ovu kamericu ovde na laptopu, jel mi znači nešto, verujem da ste videli da ljudi prikrivaju tu kamericu i da pokušavaju na taj način da se zaštite. Treba je prikriti. Treba. Prosto ne razmišljate. Prikrijete, ima i stikerici kojima možete ono vrlo prigodne plastične šalter mali, da tako kažem. Kad vam treba kamera, otvorite. Kad vam ne treba, zatvorite. Može i primitivnije selotejp, traka. Tako je. A može i da se isključi. Vidjela sam i štipaljku da stavim. Ima raznih načina kako se zaštiti. Ali bolje je to hardverski uraditi. Ima mogućnost da se isključi kamera. Ali taj ko zna da pristupi, on zna i da vam uključi kameru. Ne, tačno. Pa ovako bare možemo da ga nadmudrimo na taj način. Hvala.